Ovo je bila najlepša moguća muzička pozivnica, poštovani gledalci, za koncert koji će ovaj mladi umetnik održati sutra u našem gradu od 19 sati u Domu kulture. Pitamo Nikolu Terzića, našeg sugrađanina, šta je bio motiv da svom gradu pokloni ovaj koncert? Razmišljao sam o koncertu već neko vreme i sad kad se približio odlazak na muzičku akademiju, hteo sam da u mom gradu napravim nešto što će omogućiti ljudima i da vide i da upoznaju malo bolje ozbiljnu muziku, da čuju šta mi to radimo, da čuju nove stvari i nadam se da će im se to svideti, da mogu da kažem da sam ovde nešto napravio pre nego što sam otišao na fakultet. U najavi smo videli da će sa tobom na koncertu svirati također naša sugrađanka Aleksandra Kolašinac na klaviru. Kakav repertoar vas dvoje planirate za koncert? Pa, naš dogovor je da Aleksandra ima i jedan deo svog repertoara, nešto što će ona da izvede, da i ona može da se predstavi našoj publici i našim sugrađanima, jer mi smo imali jedan dogovor još iz srednje muzičke škole, pošto smo zajedno završili srednju muzičku školu u Pazaru, da ko bude napravio koncert u Raški, da ono drugo gostuje na tom istom koncertu. I onda će prvi deo njenog programa da bude njena solo tačka, a posle toga ćemo zajedno da odsviramo nešto u duetu, što će da bude jedan malo efektniji deo programa, nešto što će malo da odudara od apsolutno ozbiljne muzike i nešto što smatram da će ljudima dosta da se svidi. Pretpostavljam da ti veoma imponuje i da je to neka satisfakcija za tvoj veliki trud, je to što si bio veoma uspešan na prijemnom ispitu za tu akademiju. Da, imao sam 95 poena, najviše kad se sve sabere na svim smerovima, u svim upisnim rokovima. I zadovoljen sam, opet to je nešto za što sam radio jako dugo i za što sam se dosta trudio. I to jeste to samo broj, najbitnije je da sam ja upisao akademiju, ali opet to je veliki uspeh i isto toliko moj koliko i uspeh profesora sa kojima sam radio u Novom Pazaru na harmonici sa Miljanom Bjeletićem i na solfeđu sa Julijom Zilkić. Dvoje ljudi koji su mi mnogo pomogli kroz celu srednju muzičku školu i od kojih sam naučio jako mnogo i sa kojima ću da ostanem u dobrim odnosima ceo život i za koje ću da budem ponosan da me nazovu kolegom jednog dana. Šta ti posetiocima, našim sugrađanima, možeš da poručiš kao pozivnicu na koncert uz muziku koju se nam ponudio? Pa, smatram da ljudi treba da dođu da čuju nešto novo. Smatram da će da im se svidi to što Aleksandra i ja možemo da im pokažemo. Mislim da svaka prilika da se nešto napravi u našem gradu, da neki događaj bude prikazan ljudima, smatram da svi treba da iskoristimo priliku da prisustvujemo, da budemo tu jedni za druge, jer je to jedini način da idemo dalje, da napredujemo zajedno. I smatram da niko ko dođe neće da bude razočaran, već da će izaći iz sale sa nečim novim u glavi, sa nečim novim u duši i da će svima to da se svidi što mi imamo da im pokažem. Organizatori ovog koncerta su Kancelarija za mlade i Centar za kulturu Gradac. Taj svoj odnos prema svom gradu pokazuješ i time što si aktivista Kancelarije za mlade, a ono ti se odužilo na ovaj način. Jeste, stvarno srećan sam što sam proveo to neko vreme ovde kao aktivista Kancelarije za mlade i oni su se sami ponudili da mi pomognu u organizaciji koncerta. To je stvarno bilo, ja sam imao tu ideju već neko vreme i onda jednog dana mi je samo ponuđeno hajde da to napravimo, hajde da to izvedemo kako treba i odatle sve išlo tačno onako kako treba i sve se završilo jako brzo, sve smo organizovali jako dobro i ostaje samo da odsviramo to sutra kako valja i da ljudi dođu da nas čuju.